Da vas podsjetim, prošle subote meni je gost bio Strahinja Sekulić iz Agencije za restituciju. Veliki broj vaših pitanja je došao i ja sam zato rešila, kao što sam i kazala, da ga pozovem danas da mi ponovo bude gost kako bi pročitala neka pitanja koja su karakteristična i da dobijete direktno odgovore od gospodina Strahinje Sekulića. Prvo, pitanja sam vam poslala, tako da ste imali mogućnosti da ih pogledate. I sada bih vas molila da mi na neka od njih odgovorite. Ja ću vas podsjetiti koja su to pitanja. Jel može? Molim vas, molim vas. Vidite, Margita Rob je strani državljanin i ona kaže da u njenom stanu stanuju ljudi već 50 godina, da je stan dosta u lošem stanju, da se nije krečio od 1947. godine i da ona nikako ne može da dođe do tog stana, da joj se plaća kirija od 1200 dinara, da ta uplata dolazi preko suda i da zapravo ona nema nikakav ugovor sa tim stanarima i zapravo nema nikakvu komunikaciju. Nažalost, ovo pitanje, to je pitanje zaštićenih podstanara u privatnim stanovima, nije nadležnosti Agencije za restituciju, odnosno zakon se nije bavio time. Tokom 90. godina opštine su imale obavezu da regulišu ove slučajeve i one to uglavnom nisu uradile, tako da očekujem da će se doneti ili novi zakon, neka uredba kojim će regulisati status ljudi koji imaju samo golu svojinu, znači koji imaju stanove koje ne mogu da uđu, niti mogu bilo šta da rade. Da li vi mislite da će se taj problem uopšte rešiti? Jer postoji još jedno pitanje. Predstavio se samo kao Dragan. On je zaštićeni stanar, živi 57 godina i kao vlasnik plaća porez na imovinu. Oni imaju obaveze kao vlasnici, kao bilo koji punopravni vlasnik, a od toga nemaju ništa. To je tolika anomalija u sistemu da se ona mora rešiti. Ja očekujem da se rešiti ili posebnim zakonom ili nekim drugim načinom. Ali da se mora rešiti, mora, jer to stanje je neodrživo. Da bi vaši gledalci znali o čemu se radi, to je kad neko živi u vašem stanu, da ste vi nesumnjivo vlasnik, a plaća mizernu kiriju, znači od nekih 1200 dinara, vi osim toga, nemate nikakva prava na sobstvenom stanu. To je anomalija koja ne može dugo trajati. Vidan Bogdanović se bavi povraćajem imovine zadužbine Velimirijanum. On kaže da je ovu zadužbinu ostavio sin kneza Mihajla, Velimir. Nekada se iz ovoga fonda su se pomagali studenti. Kaže, ko je zadužen za restituciju zadužbina i kako pokrenuti postupak za njihovo vraćanje? Agencija za restituciju se bavi vraćanjem imovine zadužbinama. Već smo vratili veliku imovinu zadužbe Nikole Spasića. Jedini uslov je da zadužbina traje u kontinuitetu. Znači da se može dokazati da je to ona zadužbina koja je oduzeta imovina kada je bila oduzimana. Tako da zadužbine kao i svi drugi mogu da podnesu zahtev i da ostvare svoje pravo ukoliko ispunjava ovaj ključni uslov, a to je da su zaista postojali sve vreme kao zadužbine. Šta je potrebno od dokumenata za restituciju ukoliko su podnosioci zahteva majka, sin i ćerka? Tu se radi kad više ljudi podnosi zahtev, a odnosi se na istu imovinu. Znači, mi formiramo predmet po imovini starog vlasnika. Tako da je dokumentacija koja se odnosi na imovinu jedna, a oni podnose jedan zahtev i se potpišu svo troje. Znači, nema potrebe da se formira više predmeta, više dokumenta, jedna dokumentacija je važna za sve njih. Ukoliko ima tri naslednika, ako se jedan ne pojavi, da li druga dva dobijaju po polovinu ili kako? Ne, dobijaju po trećinu, trećina ostaje državi i to je možda problem koji će se morati kasnije rešiti. Jer se konstituišu susvojinski odnosi na države i starih vlasnika. Da li deo koji pripada podnosiocu zahteva zavisi od ostavinskog rešenja ili od testamenta? Testament se ne važi u ovom slučaju, jer u momentu kad je ostavila se raspolago testamentom, nije bio vlasnik, nego to je bila država. Tako da se raspravlja po pravilima zakona o nasleđivanju. Vidite, podneli su zahtev za vraćanje zemlje pre godinu dana, ali nikakvu informaciju od tada nisu dobili. Ima ovdje jedan broj koji ću vam ja dati. Šta to znači? To znači da se najverovatnije radi o zemljištu koje je u komasaciji i mi intenzivno radimo sa lokalnim samoupravama. To vas muči najviše sa komasacijom? Najviše u pravnom tehničkom smislu. To je jer ne postoji dokumentacije. Mi smo čak oslobodili građane da traže dokumentaciju, nego mi to radimo umjesto njih i u tom slučaju je otežano. U svakom slučaju građanin, daćete mi broj telefona, mi ćemo kontaktirati. Ne, ima broj predmeta. Broj predmeta, daćete mi. Mi ćemo naći, kontaktirat ćemo ga. A želim da kažem da je moguće preko interneta uz šifru potpuno slobodno ući u svoj predmet onako kako se radi. To je već 4000 građana ostvarilo svoje pravo. Znači mogu da vide kako se kreće njegov predmet? Svaki akt koji se donese vidi se odmah na internetu. Čak je ono gde smo zadovoljni pa kad donesemo rešenje o vraćanju imovine, to prvo vidi na internetu pa onda dobije u papirnom obliku.
Sekulić Radovan iz Sremske Mitrovice od 2010. godine pre podnošenja zakona o restituciji govori o jednoj nevraćenoj imovini, a ne oduzetoj, i kaže da mu je učinjena nepravda. To je moguće da je po zakonu o vraćanju zemljišta iz 90. godina, da možda tu se radi o toj imovini koja mu nije vraćena. Jer je restitucija u Srbiji počela u toku 90. godina, pre svega poljoprivrednog zemljišta, pa je trajao ovaj posljednji zakon koji se to reguliše. Pretpostavljam se radi o tome. U svakom slučaju, gospodine, napiše jedno pismo Agenciji za restituciju, mi ćemo odgovoriti. Gospodine Sekulić, se slažete da postoji određena neravnopravnost? Ljudi imaju veliki posed i onda imate situaciju da je neko kažnjavan i treba rehabilitacija. A evidentno je da će do toga doći i gubi se jako mnogo vremena. Vreme ističe. Oni mogu da podnesu zahtev agenciji, samo da prilože dokaz da su podneli zahtev za rehabilitaciju. I vi ćete to uvažiti? Naravno. Mi onda čekamo da se rehabilituje, da se donese presuda i nakon toga nastavljamo postupak. S tim što ne čekamo dok se čeka rehabilitacija, mi gledamo sva dva dokumenta, pa onda kad nam stigne rehabilitacija možemo da rešimo predmet odmah. Vidite, nakon ova dva susreta sa vama koje sam imala ovde pred kamerama, inače imala sam naravno i dogovore sa vama, dobila sam utisak da vi hoćete da sve rešite. Međutim, postoji definitivno jedno mišljenje, a i dokazano, da postoje službe koje ne mogu da vas prate. Ili vi date određene naloge, a službe to ne poštuju. Znači, katastar, kad tražite papire, a vreme curi. Vi nećete produžiti ovo. Jeste svesni toga, iskreno? Jesam. Slušam vrlo pažljivo što ste mi rekli. I sad ponovo sam čuo ono o čemu govorite. Mislim da znamo čemu se radi. Znaju i građani. Pošto sad istekao rok, znači do 3. marta ističe rok, lično ću ići u sve te institucije i razgovarati s ljudima o čemu se radi. Da li neki problem objektivne ili subjektivne prirode? Onda se dobija utisak da ste vi rešili da to uradite, ali da neko to namerno neće da uradi. Znate, kad nekog pogleda, znači, razgovarat ćemo. Šta ćete uraditi vi lično? Jer vi ste isturena osoba. Ako neko ne želi da radi svoj posao, razgovarat ćemo neposredno. Znači, kad neko gledate u oči i razgovarate o konkretnim problemima, onda možete proceniti da smo svi dovoljno iskusni ljudi, da li je subjektivni ili neki objektivni uzrok tog ponašanja. Ako je subjektivni, onda, nažalost, ili će morati da promeni svoj subjektivni stav, a ako ne može da promeni subjektivni stav, onda se promeni čovjek. Hoćete to lično uraditi? Naravno da hoću. Mislim, dosta to radili, ali sad ću ići lično. Još to nije teško da odem bilo gde lično se pojavim. Za bilo kog građana, zaista. Meni to nikakav problem ne predstavlja. Hvala vam puno što ste došli i verovatno će opet biti pitanja. Ja ću sa vama pitanja mailom dostavljati. Hvala vam. Ja ću se zadovoljstvom uvijek doći. Hvala vam puno.